Sećate se čak i u teškim ratnim godinama kada nam je jedinstvo i zajedništvo bilo mnogo više čak potrebno nego danas. Tada smo mi umeli da se ponašamo nepametno, neodgovorno, neozbiljno. Da pravimo brane, uvodimo sankcije jedni drugima, da govorimo loše jedni o drugima. Ja moram da odam priznanje predsjedniku Dodiku za jednu stvar. Mi smo se dogovorili pre 11 godina na jednom sastanku i toga se do dana današnjeg držimo. Šta god bilo, kako god bilo, šta god ti misli o meni, šta god ja misli o tebi, slagali se ili ne slagali po jednom ili drugom pitanju. Uglavnom smo se slagali, nije to sad pitanje, ali smo se dogovorili šta god bilo, kako god bilo, Srpska ne može i nikada neće da ide protiv Srbije i Srbija ne sme, neće i nikada ništa protiv interesa Republike Srpske neće učiniti. I nikada, ako hoćete, poštovani građani, da to analizirate, mi Srbi, jedan Srbin, četiri političke partije i 10 političkih mišljenja, ali nikada nam nisu bili tako pametno uređeni, uravnoteženi i dobri odnosi između Srba u Srpskoj, Srba u Srbiji, ako hoćete, i građana Srbije i građana Srpske. Nemamo mi problem, kako oni hoće da kažu, sa bilo kim drugim. Poštujemo Bošnjake, poštujemo Hrvate, poštujemo Albance, poštujemo sve drugi u regionu. I ni protiv koga nemamo ništa. Samo želimo da i naši ljudi budu svoji na svome. Da se poštuju međunarodni propisi. Ovde vi želite da se poštuje Dejtonski mirovni sporazum i mi kao potpisnik Dejtonskog mirovnog sporazuma želimo da se poštuje Dejtonski mirovni sporazum. I samo ne želimo da ostavimo mogućnost da Srbi budu uvek krivi za sve i da svi mogu da kidišu na srpski narod i na Republiku Srpsku i ne bi to bilo po prvi put u našoj istoriji. I zato će Srbija tu uvek da bude i garant mira i garant poštovanja Dejtonskog sporazuma, ali i garant postojanja i opstanka Republike Srpske. I to je nešto što niko ne može da nam oduzme i sve je u skladu sa Dejtonskim mirovnim sporazumom. Mi smo im uvek govorili, poštujemo Bosnu i Hercegovinu, ali Republiku Srpsku i njen integritet u okviru Bosne i Hercegovine. I uvek su imali samo najlošije reči o nama. I ne treba to da vas sekira. Hvalili bi nas tek da učinimo nešto loše ili, ne daj Bože, najgore po sudbinu Republike Srpske. To se neće dogoditi.